su vesti na znakovnom jeziku, a u emisiji Ovo je Srbija, između ostalih, vidjet ćete i ove priče. Smrzli se majka i sin u Lozoviku kod Velike Plane. Novi sneg ispraznio rezerve nafte za teške mašine u Tutinu. U Prokuplju na obuci 800 novih radnika Leonija. Vrščanin dr. Srđan Đorđev među 7 svetskih hirurga obučenih za ugradnju implanta u amputiranu nogu. U prodaji ulaznice za predstojeći Davis Cup u Niškom čajeru između Srbije i Rusije. Jagodinski centar za socijalni rad je desetak najugroženijih osoba kojima je pretilo smrzavanje smestio u gerontološki centar dok prođu ledeni dani. Deci s rodnicima i komšijama upućen je apel da obiđu svoje stare i ako procene da su ugroženi, to obavezno prijave socijalnim radnicima. U domu Milice Dajeć u Vinorači kod Jagodine je hladno. Kvarcna grejalica teško može da ugreje veliki prostor. Socijalni radnici doneli su joj paket hrane i procenili da je među ugroženijima ove zime. Je bilo zainteresovano da ideš u dom. Mislim, dobro, sad još uvek možeš da funkcionišeš. Ali vremenom, je bi bilo, tamo bi imala sve obezbeđeno, ima bi društvo i sve to. Centar za socijalni rad obilazi ovih dana staračka domaćinstva u jagodinskim selima i reaguje po prijavama građana da je nekome potrebna pomoć. Obilazimo stara lica i korisnike socijalne novčane pomoći, najpre ove najugroženije, kao što je baka Dajić Milica. I u ovom trenutku smo uspeli da donesemo njoj jedan skromni poklon, paket koliko je centar u mogućnosti. U gerontološkom centru je po hitnom postupku smešteno 8 muškaraca i 2 žene. Oni nisu imali ogrev i hranu i teško bi bez tuđe pomoći pregurali zimu. Svako gleda svoja posla da preguramo zimu nekako. Nemate gde da budete? Nemam, bio sam prisiljen da dođem tu i dobro je kad su me primili. Čak i kad imaju decu ili srodnike, ponekad su stare, usto i bolesne osobe prepuštene sebi ili eventualno dobroj volji i humanosti najbližih komšija. Zato apelujemo na građane da odu do svojih komšija, pogotovo ako se to radi o nekim starim osobama, ali bez obzira o bilo kome da se radi, da provere da li to lice u svom domu ima adekvatno grejanje i da li ima hranu i u kakvom je zdravstvenom stanju. Odužio se ledeni talas. Mnogi troše poslednje zalihe ogreva. Ako ovako vreme potraje, Centar za socijalni rad spreman je da aktivira i 15-ak pripremljenih hraniteljskih porodica za odrasle, kako niko ne bi stradao od mraza. A kao što ste čuli u vestima, ima novih žrtava mraza u selu Lozovik, nedaleko od Velike Plane. Juče posle podne pronađena su beživotna tela majke A.T. koja ima 81 godinu i sina Ž.T. koji ima 51 godinu. Lekar smatra da je smrt nastupila najverovatnije upravo zbog smrzavanja. Mala kuća na kraju sokaka u kojoj su živeli majka i sin gotovo da se ne vidi od bagremovog drveća. Na livadi pored ostaci od kukuruzne trske za koju kažu meštani da nije bila njihova, ali da se tim putem često prolazilo ka drugim njivama u tom ataru. Svi su ih znali i pomagali. Prošle godine u istom ovom periodu pomogao im je rođak iz sela. I oni kažu uzim dva krompira iz podroma, izbadim, meti u kola i mi će ova leba i ovo da odnesem. Odnesim. I ja donesem tu i zovem i dao sam mu. I oni oživeli. Kažu da je Živorad bio bolestan i da je volao na pruzi da čeka i ispraća vozove, a majka je bila zašla u godine pa nije mogla u nadnicu. Zbog zemlje koja im je pripadala nisu bili na evidenciji Centra za socijalni rad, ali im je opština Velika Plana obezbedila špored za zimu i pomoć u iznosu od 11.200 dinara za hranu, ali to nije bilo dovoljno. Ja kažem žene, ovo je zima sad, ne možda ideš, plizavo, padne i zlomi žena ruku je nešto. I tako, ali sreća što je bolje što sam ja išao, što sam bio malo jak za to. I kad sam i vidio, upalio sveću, kad sam i vidio, mene samo nešto sin u glavu.
Iz ove porodične kuće otišle su dve ćerke. Jedna se udala u istom selu, a druga živi u selu Vrbovac. Pomagale su i one koliko i kada su mogle. Iako nema osnova da se dogodilo krivično delo, tužilaštvo iz Smedereva naložilo i obdukciju, nakon koje će se znati uzrok smrti. Na teritoriji opštine Tutin u protekla dva dana palo je više od 50 cm snega. Trenutna visina snežnog pokrivača u toj opštini i na Gornjoj Pešteri kreće se između 70 cm i 1 metra. Putni pravci su prohodni, ali su rezerve goriva za teške mašine pri kraju. Ovo su mališani sela Detane sa Gornje Pešteri. Krenuli su u školu, iako visina snega ovde dostiže 1 metar. Ja sam drugi. Ja sam treći. Ja sam drugi. Ja sam prvi. Prvi razred, viši sneg od tebe i ideš u školu. Kako se to ide u školu kad je ovoliki sneg? Juče nije smogli, juče nije bilo rasprćeno. Nije bilo rasprćeno, a danas? Da. Škole juče nisu radile jer je u centru varoši zabeleženo novih 50 cm padavina. Ulice su očišćene, delimično i trotoari, ali je najveći problem gde sa gomilama snega. A da nema, ovo su gledamo, da bro, ovo nigde nema, ovo nema kola. A ne mogu da ovija kola da čistu parku, da vidim da maknu ova kola dalje. Ili imate nije mesto da ih spestite za drugo? Pa u garažu, dolje, u opštinsku garažu, ako mogu da ih jedno stane. I čisti se stari, novi nastavlja i tako to. Borimo se i borit ćemo se. Ovo je zdravo sad, ako je sneg. Ovo je dobro. Bio nekad veći od Tutina. Molim? Je li bio nekad veći sneg u Tutinu? Pa Boga mi bilo, ja sam ovde 50 godine kad sam odavde, ali ovo je poslednje vreme veliki sneg. Prohodni su i svi putni pravci ka seoskom području. Na terenu je 24 sata, 5 teških mašina. Mi smo dobili jednu kratkoročnu, da kažem, pomoć od 5 tona od štaba, Republičkog štaba za vanredne situacije, ali je to sigurno nedovoljno za ovakve uslove i za te teške mašine koje troše mnogo više. Najneophodnije u ovom trenutku bila, znači, taj pomoć, koliko je to moguće, znači, od tih republičkih organa dobijamo tim naftnim derivatima. Meštani i nadležni podvlače da velike količine snega nikada nisu predstavljale problem. Situaciju uvek zakomplikuju niske temperature i jaki pešterski vetrovi koji ponovo nanose sneg na očišćene puteve. U Kraljevu je na snazi odluka o čišćenju snega i leda na teritoriji grada. Uključujemo kolegu Ratka Bečko koji se nalazi u centru grada. Ratko, kako se sprovodi ova odluka i gde ima najviše snega? Koliko mi se čini trotoari ispred ovih prodavnica koje su iza tebe su očišćeni? Tako je, Zorana, ulice i pešačke zone u strogom centru grada su očišćene ili je barem sneg sakupljen u gomile dalje od lokala i radnji. Odlukom o očišćenju grada od snega i leda ustanovljene su i nadležnosti, odnosno obaveze pravnih i fizičkih lica i naravno preduzetnika u vezi čišćenja trotoara, ulica, parking prostora i ostalih javnih površina u gradu. Komunalna policija vrši nadzor nad sprovođenjem ove odluke u život. Komunalni policajci su svakog dana na terenu i vrlo su revnosni u svom poslu. Često izdaju upozorenja pa i naredbe vlasnicima lokala i stanarima stambenih zgrada da budu odgovorni, da očiste sneg kako bi ulice bile bezbedne za prolaznike. Inače, pitali smo naravno i Kraljevčane da li su zadovoljni kako se grad čisti od snega, pa predlažem da pogledamo anketu, a nakon toga čujemo i šta na sve to kaže načelnica odeljenja komunalne policije u Kraljevu, gospođa Bojana Maksimović. Ja mislim da se dobro čisti. Ove godine baš je dobro očišćeno i sve očišćene ulice i tako da nema nikakvih problema. Čista li negde, čista negde zabačeno, da je malo zabačeno, ne pogleda niko. Vodim računa kad hodam, koračam polako, stabilno i to me i održava. Privatnici slabo to rade. Ove radnje i to. Komunalci se bore ipak. Građani grada Kraljeva se pridržavaju ove odluke u velikoj meri, ispoštuju odeljenje komunalne policije, uglavnom deluje preventivno, sve se odradi znači, upozorenjem i naređenjem što građani u velikoj meri i ispoštuju.
Inače, kaznene odredbe za nepoštovanje odluke o čišćenju grada od snega i leda su jako stroge u Kraljevu. Novčana kazna za fizička lica je 10.000, za preduzetnike 50.000 dinara, a za pravna lica čak 100.000 dinara. Komunalna policija do sada nije pisala kazne, što znači da se odluka uglavnom poštuje. Zorana. I cene su više, Ratko, nego u nekim gradovima u Srbiji. Hvala ti na ovom uključenju. Kolega Ratko Bečki javio nam se iz Kraljeva. Mi vas sada vodimo u Preševo. Od oko 7.000 migranata, koliko se sada nalazi u Srbiji, u prihvatnom centru u Preševu smešteno je njih oko 1.000. Prostorije u kojima borave su tople, dobijaju 3 obroka dnevno i užinu, a nedavno je adaptirana i kuhinja u kojoj sami mogu da pripremaju hranu. Šagofa iz Afganistana je sa suprugom i sinom došla u prihvatni centar pre 2 meseca. Tu svakodnevno dobijaju kuvanu hranu, a ispunila se Šagofina želja da priprema i tradicionalna jela iz njene zemlje. Ovo je na našem jeziku kičeri. Volim da kuvam za porodicu i sebe. Koristimo kuhinju po 3 sata dnevno. Juče sam spremala bolani i veoma sam srećna što mogu da kuvam. Pored kuhinje, nedavno je otvorena i nova trpezarija. U okviru prihvatnog centra funkcionišu i različite radionice za decu, uče jezike. Na časove aerobika idu žene, a imaju i kutak za šivenje. Kada sam bila u Beogradu, osjećala sam se tužno jer su granice zatvorene i nismo mogli dalje u Evropu. Ovde sam sa suprugom i 2 sina, imamo aktivnosti i dobro. Hvala policiji, ovde se osjećam sigurno. A i kad idemo u grad, ljudi su dobri. Pitaju me kako sam, žele da plate mleko koje kupujem za decu. Iako im dajem novac, ne žele da uzmu. Većina migranata je u Preševu oko 5 meseci. Samo organizuju se, čiste sneg ili obavljaju druge poslove u okviru centra. Imamo volontere. Svakoga dana po 10 se prijavi da pomože u različitim stvarima. Neko je vodoinstalater ili električar, pa pomože u tim poslovima. U Preševu su svi migranti u toplim prostorijama. Grejanja ima i u prihvatnom centru u Bujanovcu. Mi smo spremni da prihvatimo eventualno i nove migrante koji bi bili upućeni sa severa, zato što su vremenski uslovi sada u prvi plan izbacili tu humanitarnu stranu migrantskog pitanja. Prošle nedelje u prihvatni centar je došla grupa od oko 200 migranata kako bi se rasteretili kampovi na severu zemlje. U nastavku emisije privredne i poljoprivredne teme, da bi privukla što više investicija, opština Prokuplje je u protekloj godini iz budžeta izdvojila 56 miliona dinara za podsticaj i zapošljavanja. To daje rezultate. Šansu za posao u kompaniji Leoni, koja planira da izgradi 3. pogon u Prokuplju, dobilo je 800 radnika. Plata u Prokuplju je ispod republičkog proseka, pa mladi sve više odlaze u potrazi za boljim životom. Nisam zaposlen, aktivno tražim posao. I ukoliko se desi da u toku ove godine ne nađem posao, planiram da idem u inostranstvo. Po struci sam inače vaspitač. Konkurisala sam dole u Leone, radila sam malo kod Kineza i tako snalazim se. U proizvodnom sektoru najviše radnika upošljava fabrika Leoni, gde radi više od 2000 ljudi. U Prokuplju će broj zaposlenih sa 2200 porasti na 3000 radnika. Taj broj će uticati kasnije na poslovanje našeg 3. pogona u Nišu, koje je takođe BMW-ova poslovna jedinica. Nameravamo da u fabrici u Prokuplju povećamo proizvodnju i samim tim otvorimo nova radna mesta. U tome će nam mnogo pomoći i subvencije koje dobijamo od države i opštine. Na evidenciji tržišta rada ima oko 7.000 nezaposlenih. U protekloj godini uloženo je 56 miliona dinara za podsticaj zapošljavanja, što je opštini Prokuplje donelo specijalno priznanje od Republike. U ovoj godini predviđeno je još 35 miliona za nova radna mesta. Lokalna samouprava nastoji da privuče investitore i mi možemo da im ponudimo lokacije koje su infrastrukturno u potpunosti opremljene. Takođe možemo da ponudimo i subvencije da se obuče radnici, da se prekvalifikuju kako bi mogli da odmah počnu sa radom. Za svako novo otvoreno radno mesto u Prokuplju i država investitoru nepovratno daje 5.000 evra, jer je ova opština svrstana u 3. grupu razvijenosti. Ovde šansu vide i u poljoprivredi, jer je Prokuplje prvo po proizvodnji oblačinske višnje i 3. po proizvodnji šljive u Srbiji.
I u nastavku o poljoprivrednoj proizvodnji Slavko Čečarić je prošle godine odlučio da napusti Banatski Karlovac i da započne novi život u selu Nikolinci. Kupio je koze, patke, kokoške i guske i odlučio da se bavi proizvodnjom zdrave hrane. Ako je suditi po prvom jaretu koje je dobio, bit će ovo uspešna godina za njega. Ovako crno jare se ne viđa često i privukao je pažnju svih u selu, a odmah je postao i gazdin ljubimac. Meni je bilo čudno pošto nikad nisam vidio crno jare. Ali sam se raspitivao i kažu da to nije baš tako retko. Mada, kaže, navodno postoji verovanje da crno jare donosi sreću. I kao ima neki, kao kažu, crno jare donosi pare. Slavko je crno jare dobio od koze rase Alpina i Jarca koji je autoritet za sve druge životinje u dvorištu. Do kraja godine Slavko želi da stvori jato od 100 pataka i gusaka, bilo bi mu mnogo lakše kada bi proizvodnju udružio sa svojim novim komšijama. Treba mu pomoći, čak i udružit ćemo se. On će krenuti sa tim kozama, ja ću, ako sve bude kako treba, krenuti sa mangulicama, svinjama. Klanicu ćemo tu srediti, napraviti. Znači, tako da nadam se ove godine da ćemo uspeti u tome. Kuće se u Nikolincima prodaju po niskim cenama, iako ovde postoje idealni uslovi za bavljanje stočarstvom, ali nema dovoljno mladih ljudi koji bi želeli da se bave ovim poslom. Jer pašnjaci naši su opustali, a postoje realni uslovi za veliku proizvodnju. Pogotovo ako bi se udružili nas više, što nam je u planu inače, i da pomešamo naše koze, da pomešamo jarčeve i da stvorimo neku sortu ili neke meleze ili šta ja znam, koji bi bili bolje genetskog sklopa nego što je ovo postojeće. Slavko kaže da već sad ima pozive od kupaca koji žele zdrave domaće kozije i pačje proizvode i siguran je da će moći da zaradi solidnu platu i na selu, radeći i družeći se u prirodi sa svojim novim ljubimcima. Ručni radovi koje su nekada devojke vezle i heklale kako bi ih ponele u miraz kada se udaju, ponovo su aktuelni u Petrovcu na Mlavi. Žene iz udruženja Riznica Mlave obnavljaju ove radove, a uporedo stvaraju i nove. Devoječku spremu koju su žene u kuću Đorđevića u Kamenovu kod Petrovca na Mlavi donosile tokom skoro 100 godina. Nadica je odlučila da rekonstruiše kako bi je koristili za promociju svojih pčelarskih proizvoda. Pošto se bavim pčelarstvom i onda imamo dosta tih starih alatki i zanata, da otvorim nešto kao jednu kuću, pa normalno će ovo da mi bude samo da ulepša taj ambijent. Posteljine, jastuke, stolnjake, suknje i košulje koje su njihove bake šile i vezle za svoj miraz, Milica i Marina Đorđević koristit će za folklor, možda i za druge prilike. Pa mislim da će polako sve to da se vrati, jer sve se u suštini vraća, tako da i to će da dođe ponovno na red i moda će ponovo da bude kao i nekad. Tako da sviđa mi se. Restauraciju ovog malog porodičnog blaga uradila je Zlata Ćirić iz Petrovačkog udruženja Riznica Mlave, koja okuplja 15 žena, uglavnom domaćica i penzionerki, obdarenih za ručni rad. Cilj udruženja je unapređenje života na selu, odnosno da preko tog udruženja što više ljudi zadržimo na selu, odnosno više žena, i da imaju neki dodatni prihod. Uz male penzije i još manje zarade od poljoprivrede, dodatni prihod od onog što vole da rade, poseban je dar za žene iz ruralnih krajeva. Radila sam u Kožari 26 godina. Sad trenutno sam u penziji, imam petor unučadi i time se bavim. I uz to dobro dođe heklanje, veženje, pletenje i tako. Kada su u pitanju igle, konci i materijali, ove žene znaju sve. Samo ih pitajte. Od veza Toledo, poznatijeg kao Rišelje, preko kosovskog veza i takozvanog veza za iglom, reljefnog boda i naravno goblena ili pokrstica. Prave i kutije za nakit, lutke, a sašiće sve što zamislite. Sada su odlučile da je vreme da bolje žive od onog što znaju. Gledate emisiju Ovo je Srbija. Ako ostanete sa nama do kraja, do 16 časova, između ostalih, vidjet ćete i ove priče. Vrščanin dr. Srđan Đorđev među 7 svetskih hirurga obučenih za ugradnju implanta u amputiranu nogu. U prodaji ulaznice za predstojeći Davis Cup u Niškom čajru između Srbije i Rusije.
Vrščanin dr. Srđan Đorđev, zaposlen u opštoj bolnici u tom gradu, jedan je od 7 hirurga u svetu koji je obučen da izvede novi revolucionarni operativni postupak u gradnji implanta u natkolenici pacijenata kojima je amputirana noga. Do danas ovaj operativni postupak izvodio se samo u Španiji. Do sada samo 29 ovakvih operacija urađeno je u svetu. Radi se o revolucionarnoj metodi ugradnje implanta u potkolenicu amputirane noge. Poenta je da se menja tačka oslonca u samoj natkolenici. Ta proteza koja se ugrađuje u femur, odnosno u već amputiranu natkolenicu, imitira koleno. I sama proteza nije toliko glomazna kao što su ranije bile proteze, već pacijenti nemaju toliko opterećenje pri hodu i pri navikavanju da normalno hodaju i da budu mobilizovani. Prva iskustva pacijenata govore u prilog činjenici da novi operativni zahvat u potpunosti vraća kvalitet života osobama sa amputiranom potkolenicom kakav su imali pre traume. Imao sam prilike da razgovaram sa momkom kome je amputirana natkolenica nakon traume u saobraćajnom udesu. On je bio vozač motocikla. Nakon ugradnje ovog implanta, on je vrlo brzo uspeo da stane, da kažem, na obe noge. Trenutno radi na građevini i kvalitet života mu je neuporedivo bolji. U opštoj bolnici u Vršcu kažu da su specijalisti sa ovakvim iskustvom neprocenjivi, jer je lekara koji svoje iskustvo i znanje žele da primene u Srbiji sve manje. Srđan Đorđev je jedan od tih mladih lekara koji žele da rade ovde, koji žele da ostane u Vršcu i koji žele da doprinose opštoj bolnici, opšte lečenju pacijenata i da pružimo generalno svi jednu bolju zdravstvenu zaštitu pacijentima. U našoj zemlji za sada ovu metodu moguće izvesti samo u privatnim klinikama, ali je svakako ideja da ona što pre zaživi i u opštim bolnicama. Da bi se to ostvarilo, potreban je niz procedura koje su u nadležnosti Ministarstva zdravlja i Agencije za registraciju lekova, nakon kojih će Srbija biti među svega 4 zemlje u svetu u kojima će ova operacija biti moguća, a pionir u toj praksi biće Vrščanin dr. Srđan Đorđev. U gerontološkom centru u Kragujevcu deo prostora biće adaptiran u centar za palijativnu negu pacijenata. 180.000 evra obezbedila je Evropska unija. Koleginica Zorica Kovačević je u Kragujevcu. Upravo je uključujemo u naš program. Zorice, šta je do sada urađeno? Zorana, adaptiran je potkrovlje jednog od objekata gerontološkog centra. Urađene su elektro i toplotne instalacije, potrošeno 2/3 sredstava od Evropske unije. U Srbiji svakog dana od malignih oboljenja premine 57 ljudi, a ne postoji centar za njihovo lečenje. U svetu se oni zbrinjavaju u hospisima. Opremljeni su savremenim dijagnostičkim svim onim što je potrebno pacijentima u terminalnoj fazi bolesti. Postoji također ta psihosocijalna, znači pomoć i porodici i pacijentu, terapija bola. Iskustva iz sveta pomoći će i zdravstvenim radnicima u Kragujevcu. Što ovde u budućem centru za palijativnu negu treba još da se uradi, čućemo od naše gošće, direktorke gerontološkog centra, Vesne Ranđelović. Kao što vidite, ovaj prostor je spreman da se započnu radovi u kompletnoj adaptaciji, na kompletnoj adaptaciji ovog prostora, koji je veliki 480 kvadrata i ovde ćemo napraviti 8 bolesničkih soba, da bi bilo smešteno 26 korisnika. Dve sobe će biti namenjene za intenzivnu negu. Očekujemo da imamo ovde jednu lepu lekarsku ordinaciju, prostorije za smeštaj medicinskih radnika i boravak negovatelja, a na krajevima ovog hodnika kao slike u ogledalu biće 2 dnevna boravka. Takođe očekujemo da napravimo i jednu malu garsonjeru ili možda još i dve, gde bi mogli srodnici korisnika koji nažalost ovde će provesti u toku palijativnog zbrinjavanja svoje poslednje dane, mogli da budu uz njih. Eto, šta će sve biti urađeno, a kada će centar početi da radi i šta ćete još od usluga, na šta Kragujevčani uopšte pacijenti mogu da računaju? Palijativno zbrinjavanje je jako jedan ozbiljan koncept koji je sada
jako i popularan i u Evropi, i u svetu, i kod nas u poslednje vreme. Mi smo zaista primetili da u našim gerontološkim centrima su smešteni najviše osobe koje zahtevaju 24-časovnu negu i zaista se nalaze u teškom stanju jer boluju od teških bolesti u kojima nema budućnosti izlečenja, a rodbini je i teško da se njima kvalitetno zbrinjavaju. Vi već imate dve sobe koje ste adaptirali, 3 meseca tu zbrinjavate pacijente, najteže obolele. Kao što ste rekli, jedan deo sredstava Evropske unije utrošen i mi smo opremili, bili smo prinuđeni jer proces smeštanja i rada na palijativno zbrinjavanju u gerontološkom centru traje i tu smo opremili 2 sobe sa 8 ležajeva da bi bili tu smešteni kvalitetno. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru. Recimo još i to da će gerontološki centar ovaj ceo objekat planira da preradi u centar za palijativno zbrinjavanje 130 postelja, a novac konkurisaće u kancelariji za kapitalna ulaganja. Zorana? Zarice, hvala tvojoj sagovornici i tebi. Koleginica Zorica Kovačević uživo iz Kragujevca. Mi vas sada vodimo u Niš. Dom vojske u tom gradu prostire se na površini od 18.000 kvadrata, a godinama predstavlja mesto u kome se održavaju brojni događaji. Iako je ranijih godina bilo najava da će ova zgrada biti rekonstruisana, tek poslednjih meseci Nišlije primećuju promene, a u domu kažu da im tek predstoji rekonstrukcija. Osvetljenje na zgradi Doma vojske odnedavno joj daje potpuno drugačiji izgled. Sagrađena 1957. godine pod zaštitom je države kao objekat moderne arhitekture, a skulpture srpskog vojnika i topovi ispred ulaza su takođe deo novina. Naravno, mi nećemo stati sa uređenjem doma. U narednom periodu planirali smo uređenje velike i male sale, koja će u velikoj meri doprinuti još bolje prezentaciji i objekta i svega onoga što se dešava u domu. To će biti važno jer je recimo akustičnost velike sale projektovana po uzoru na svetske koncertne dvorane, pa se brojni događaji održavaju ovde, ne samo u organizaciji vojske. U toku prošle godine održano je 45 pozorišnih predstava, 34 koncerta, 20 svečanih akademija i jubileja. 2016. godine Dom vojske je posetilo više od 80.000 ljudi. Istakao bih posebno saradnju s eparhijom Niškom kroz realizaciju više aktivnosti, od kojih je najznačajnija Svetosavska akademija. Promene u kulturi vojska je uvela i organizovanjem oficirskog bala. Slika oficira i oficirki kako igraju uz taktove stare gradske srpske muzike pomalo je neuobičajena, ali za vojsku Srbije podjednako važna. Zaslugu za organizovanje prvih bala u Srbiji pripada knezu Mihajlu Obrenoviću. Uveren sam da ovo postaje tradicija u Nišu i da će postati deo kulture grada Niša. Ovaj bal jeste prilika u kome su svi ravnopravni, počevši od profesionalnog vojnika preko podoficira i naših oficira, pa i do najviših činova generala, svi su u tom plesu jednaki. Tradicija oficirskog bala inače vraćena je posle više od 70 godina. U Nišu je održan 3. put uz učešće orkestra Stanislav Binički i vojne plesne grupe Tamo daleko. Ostajemo u Nišu. Tamo je počela prodaja karata za Davis Cup meč koji igraju Srbija i Rusija za 2 nedelje u Niškoj hali Čair. Je kolega Dejan Tasić. Dejane, kakvo je interesovanje za prodaju karata i kako se grad priprema za ovaj meč koji se uskoro igra? Zorana, interesovanje za ovaj meč je kao i uvek kada igraju naši teniseri ili generalno kada ovde u Niš dolaze reprezentativci, dakle veliko. Prodaja karata počela je juče, prodaju se u 2 trgovačka lanca, ali nekako građani više karte kupuju preko interneta, online, preko sajta DD Tickets. Kako je najavljeno, biće otvoreno još jedno prodajno mesto od 31. januara i to ovde na biletarnici hale Čair i zaista je veliko interesovanje za ove karte, pogotovo što je njihova cena zaista povoljna. Prvi i treći dan kada se igraju po 2 meča, dnevne karte koštaju 700 dinara, a za drugi dan kada se igra 1 meč, dubl, karta je 400 dinara, a takođe se može kupiti i ceo komplet za 1650 dinara. Naša Davis Cup reprezentacija već je igrala ovde u Nišu i to februara 2012. godine.
Tada smo pobedili ekipu Švedske sa 4-1 i u timu je bio i Zimonjić koji sada predvodi našu reprezentaciju sa klupe. Evo šta kažu u gradu, kako se pripremaju i šta očekuju od ovog meča. Već imamo najave da će 5 dana pre toga u hali Čajri trenirati naši teniseri. Što se tiče same organizacije, grad je sve obezbedio od hitne pomoći do svih ostalih uslova hale Čajri. Ovim putem bi se zahvalio Teniskom savezu koji je izabrao grad Niš. Pa bitno je zato što imamo dosta igrača, imamo dosta juniora koji postižu jako dobre rezultate, koji nisu daleko od pravog profesionalnog tenisa. Jednostavno da budu prisutni tu, mnogi će dobiti priliku i pioniri da sakupljaju loptice, da budu sami da budu na teniskom terenu dok se igra i da bi dobiju jednostavno osjećaj tog pravog profesionalnog tenisa. Još uvek se ne zna sastav dve ekipe koje će ovde igrati, reprezentacija Srbije i Rusije. Svi se potajno nadaju da bi i Novak Đoković mogao da se pojavi ovde, ali ono što je sigurno je da će sa klupe našu reprezentaciju predvoditi Nenad Zimonjić, koji će verovatno igrati u dublu. Eto, toliko za sada, Zorana. Dejane, hvala ti. O Davis Cupu ćemo još govoriti. U naredne dve nedelje kolega Dejan Tasić javio nam se uživo iz Niške hale Čajir. A u nastavku emisije Ovo je Srbija, vreme za vesti na znakovnom jeziku. Ostanite i posle sa nama. Premijer Aleksandar Vučić razgovarao je u Davosu s evropskim komisarom za proširenje Johannesom Hanom i austrijskim šefom diplomatije Sebastianom Kurcom. Zemlje regiona trebalo bi da se ugledaju na Srbiju koja je ostvarila dobre ekonomske rezultate, rekao je Han poručujući da bi bilo dobro da zemlje Zapadnog Balkana naprave jedinstveno tržište. Šef austrijske diplomatije rekao je da je premijer Vučić ne samo garant pozitivnog razvoja za Srbiju, već i za region. Vučić je s hrvatskim kolegom Plenkovićem učestvovao na panelu o jačanju susedskih odnosa u Evropi. Saglasni su da je za rešavanje svih otvorenih pitanja važno razgovarati. Plenković ima otvoren poziv da poseti Beograd kad god to želi, rekao je Vučić. Amerika zvanično dobija 45. predsednika. Donald Trump će položiti zakletvu i započeti predsednički mandat. Procenjuje se da će inauguraciji prisustvovati između 700 i 900 zvanica. Uoči inauguracije u Vašingtonu se okupljaju Trumpove pristalice, ali su najavljeni i protesti njegovih protivnika. U Vašingtonu su jake mere bezbednosti. Radiotelevizija Srbije će specijalnom emisijom od 17 sati pratiti Trumpovu inauguraciju. Posle toga sledi beogradski program. Osmoro ljudi, među kojima dvoje dece, pronađeni su živi ispod ruševina hotela u planinskoj oblasti italijanske regije Abruzzo, gde se pre dva dana obrušila lavina. Dve osobe su juče spasene, a do sada su pronađena tela dve žrtve. Pretpostavlja se da je u trenutku nesreće u hotelu bilo oko 30 ljudi. Dok je ledolomac Greben razbijao ledeni čep na Dunavu ispod Gročanske Ade, otkačila se veća santa i krenula ka Smederevu. Dosta se smanjila i nadležni kažu da ne bi trebalo da izazove veće probleme, ali je oprez neophodan. Greben se vratio u Smederevsku luku razbijajući u povratku zaostali led. A kod daljske krivine, dok jedan od dva mađarska ledolomca lomi led koji se ponovo sakupio, drugi par ledolomaca u Apatinu čeka da nastavi put ka Beogradu i lomi barijere leda od Banovaca ka Pupinovom mostu i od ušća Save do Pančevačkog mosta. Sutra ujutru mraz i magla koja će se u pojedinim krajevima zadržati i tokom dana. Na planinama, a od podneva i u nižim predelima, pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od minus 15 do minus 7 stepeni, najviša dnevna od minus 6 do minus 1 stepen. I
I dalje gledate emisiju Ovo je Srbija. Pre 170 godina na Bogojavljenje rođen je Milovan Glišić, rodonačelnik srpske realističke pripovetke, prevodilac, dramaturg i bibliotekar. U Valjevu, iz kojeg potiče, ova godina biće posvećena njegovom liku i delu. Međutim, ovo je godina preispitivanja. Da li mu se Valjevci odužuju na pravi način? Jedan od monumentalnih valjevskih spomenika Milovanu Glišiću, rad Miodraga Živkovića, podignut je 1967. u Gracu na 120. godišnjicu njegovog rođenja. Valjevo ima ulicu i školu koje nose njegovo ime i udruženje koje čuva uspomenu na Glišića. Da mi nađu kakvu zemlju na koju još nije stala noga smrtnoga i grešnoga čoveka, u kojoj nema smutljivaca. Ni Vetroperovića, ni burgijaša, ni komunaca, ni liberalaca, ni radikalaca, ni socijalista, ni kapitalista. U Valjevskom predgrađu Gradac je i spomen dom Milovanu Glišiću, oko čijeg vlasništva se spore jedna valjevska porodica i grad. Od njegovog otvaranja 1968. pa do pre nekoliko godina na Bogojavljenje Valjevci su se tu okupljali da razgovaraju o njegovom stvaralaštvu, ali i svom odnosu prema likumu i delu. Zašto sam rekao da nije to dovoljno? Zato što je praktično to bilo jedno veče u godini, jedan dan u godini, a prostor je stajao i kad bi se još, da se još malo opremio, on bi bio veoma funkcionalan. Odnedavno Milovan Glišić ima svoje mesto u Muzeju zavičajnih pisaca Matične biblioteke Ljubomir Nenadović, da bi se njegovo delo i dalje istraživalo. Glišić sarađivao u humorističko-satiričnim listovima, što je bio običaj da se članci u tim listovima potpisuju pseudonimima. Neki su Glišićevi pseudonimi poznati, a neki nisu. Ili da se uopšte ne potpisuju. Sad je praktično na istraživačima da prepoznaju Glišićev stil. Valjevska biblioteka na proleće priredit će naučni skup o srpskom realizmu i štampati zbornik radova. Na jesen, scenskim prikazom, obeležavanju jubileja pridružit će se ovdašnja Brašević. U biblioteci planiraju i objavljivanje Glišićevih dela. I za kraj informacija, emisija Ovo je Srbija je i dalje među 10 najgledanijih. Juče smo bili na 7. mestu sa 950.000 gledalaca. Hvala vam na poverenju. Budite i u ponedeljak nešto posle 15 časova sa vama. Hvala vam na pažnji. Prijatan vikend. Doviđenja.